prema ovim rezultatima sigurno ulazimo u novi saziv lokalnog plana. Koliko ćete odbornika imati otprilike? Još uvek ne znamo i ostale rezultate, ali očekujemo sigurno da ćemo imati više od tri odbornika. Na rang listi koji ste, četvrti, peti, koji po redu, po broju glasova? Brojke se stalno menjaju, mislim da smo četvrti deo. Pa dobro, s obzirom da debitujete, pretpostavljam da ste zadovoljni rezultatom. Ovo je veliki uspeh za sve nas koji smo ovu mukotrpnu kampanju izneli kao grupa građana. Kao što znate, Pokret Rođeni za Pirot prvi put sada učestvuje na lokalnim izborima i veoma je važno bilo da se Pokret pojavi na ovim lokalnim izborima. Ako uzmemo u obzir sve okolnosti koje su pratile ovaj izborni proces i rezultate sa republičkog nivoa, takođe moramo da kažemo i jedan vrlo važan podatak, da imamo veliki broj nevažećih listića, tako da kada se sve uzme u obzir, mi smo više nego zadovoljni, ovo je veliki uspeh za sve nas, ali isto tako i pobjeda Pokreta, ali isto i Piroćanki i Piroćanaca koje su podržali našu listu i dali punu podršku. Hvala vam lepo, vi ste rođeni za Pirot, prema tome bit će prilika da to pokažete i dalje. Tako je, dobili smo poverenje i priliku da kroz rad u parlamentu i naredne četiri godine učestvujemo u kreiranju lokalnih politika u Pirotu. Ja vam čestitam i želim svako dobro. Hvala puno i vama i hvala medijima koji su nas pratili i dali nam podršku da izdržimo, dakle, ovaj izborni proces. Hvala lepo.